to njem drugi krug. Ja da, znam, na drugo mesto ne znam. A i bolje što sam. Može, može. Može Igor. Ovo je to još malo se izvazi. Jalo. Se naš mora da uvatimo teško. Sad će biti. Slazimo dom do mora skoro. Ovo ide vam baš naprijed. Pa nije ti ovo. Ovo nije sad, sad ti je došla. Sad ovo idemo lijevo još malo. Koliki malo je? Slaži. Sad ideš, kad mi najlazimo ti sad krećeš. Ja, da je to. Neko tera baš sad. Išam put kroz Herceg Novi, šta? Bože moj, ko će gledat? Neće. A da smo mi dole u tri pičke, mate? Sad idemo lijevo Vega. E, Vega. Sad gledaj kuš. Pa šta kuš u krug, pa uzvrdu? Trebinje. Uš nizvrdu. Skor. Ideš. Ima prednost, ima se ušao. Thank you.
jele, vraćam. Šta to znači da snimaš ceo put? Ajde da snimiš fragment jedan deo. Jedan deo i snimam. Ima ti opu da ima kad uđe. Ja da se vratim. E, više mora. Gotovo. E, vidimo, sad kad zapremo. Više mora, neš vidjeti. Sad neće ono. Pa dobro, malo ovaj deo ovdje. Gor sad kad se skreni, gotovo. Počeo. Ne vidim se to. Ne vidim, sad vidim traku. Traka, a vidim te bez. Ne veze, sad. Nisam li sam. Gdje se li prošli? Sad sam ove paničine da ga snimim. Sličan.
Možda to znam ti rekao. Jok. Jok. Ne valja ti, jel? Kako imaš onda sa njim priču? Ne valja. A? Ne, ja pare da kupim. A neću biti 300 eura. Sve, 150. Za 150 kupujem. Sam let, sam sam ga... Vi ste gazde krada, pa sam mina otvorio. Ja dam gasa.
planini. Sì. Imamo ispe, imamo ispe, imamo ispe, imamo. Kraći.
Ne daj ga. Čak i ovo ne dati. Za branke, bez muzike. Onda mora neko njihov u neku stranu. Tehnika.